Iza lica, iza muzike, iza bine. Zavirite sa mnom u Backstage. Belgrade Backstage Pass. Powered by Multimedia Music. Ja sam Ljiljana Zdravković, a ovo je Belgrade Backstage Pass. Preko puta mene, Rodoljub Stojanović. Znate kada krene ona špica, pa kad se čuje Powered by Multimedia Music. Rođo, dobar dan. Dobar dan. Hvala ti na ovim fantastičnim poklonima. Dragi gledalci, ovo je oko, ovo je moje oko. Zašto je levo? Zato što mi se uglavnom od kose ne vidi to levo oko, pa je logo napravljen tako da, eto, ljudi znaju kako mi izgleda levo oko. To je tamo kad si radila po tim klubovima i išla na te žurke, onda te neko vratno laktom pa da, i onda mi ovo mi je zamena, da. I onda ti je oko sve vreme, znači ti si stavljala tu Što znači, ako budete dobri, molim te stavi badge. Kakva je sad ova fora? Ti si gost i domaćin i sve i moraš da staviš badge. S koje strane se stavlja? Pa ne znam, kako ti je zgodnije. Pa da, eto tako. Ti si u stranci Belgrade Backstage Pass. Nikad nisam bio ni u jednoj stranci. Nisam ni ja. Zato i jesam u ovoj ovako. I sve ću da pokačim sledeća emisija s kim god bude, ja ću ovako celo jakno da... Kada razmislim bolje na jednim stranačkim, višestranačkim, ako nisu bili i prvi višestranački izborima, bio sam ispred velike rock'n'roll partije, sam bio kontrolor u opštini Voždovac. Sedeli smo u SKC u Bašti i došao je čuveni Sava i rekao, ljudi, ja sam registrovao partiju, ako neko hoće zaradi neku kintu da vas upišem tamo. I kao mi, nas petorica, sedimo za stolom i kao, pa evo ti podaci naši upišeni. Ako je rock'n'roll partija, onda Mislili smo da je to šala, međutim Sava nam stvarno izvuku iz Republičke izborne komisije dokumenta da smo mi u tim i tim izbornim jedinicama taj kontrolori, mi zaradili lovu. Pa vidiš da si stranačka ličnost. Tako da, evo, vidiš. Stranka rock'n'roll, pa mislim, ta stranka više ne postoji, jel? Velika rock'n'roll partija, mislim da odavno ne postoji, da. Pa da, onda bi mogli da osnovimo jednu rock'n'roll stranku, s obzirom na to da je možda jedino rock'n'roll način da se izvučemo iz ovih problema u kojima smo. Šta misliš? Možda, da. Možda, da, razmisli o tome. Ne znam, nikad nisam bio, jesam 90-ih sam bio jako aktivan po pitanju toga, u smislu studentskog pokreta, mnogo me koštalo to u životu, ali ajde. Što da ne pričamo o tome? Pa zašto da ne pričamo o tome? Da ne pričamo o tome, pa tako. Znači rock'n'roll može i da te košta. Sve može da te košta, pa to nije bio rock'n'roll, to su bili studentski pokreti protiv određenog režima. Rock'n'roll nije žanr muzički, Rodoljube. Da. To je poenta, ideja, način života i stav, jer način razmišljenja. Pa onda 90% ovih koji se danas proglašavaju, samo proglašavaju rockerima, ne žive taj život odavno. Definitivno, da. Ja moram da priznam da je jedna od glavnih ideja za pokretanje ove emisije nije bila sada mi sad tu nešto smo rockeri, kao ne u muzičkom smislu, nego da probamo da izvučemo iz različitih gostiju, iz različitih žanrova, iz različitih ljudi, taj neki rock'n'roll koji je zaista iskren i pravi. Bez obzira na to kojim se žanrom bave i poslom kojim se bave. No, tebe kad neko pomene, kaži da si alfa i omega multimedia muzika, ali ono što je najbitnije kada se pomene tvoje ime jeste da važiš za nekoga ko se jako dobro razume u sve što je vezano za diskografiju, izdavaštvo i muziku u ovoj zemlji. Sad, za početak, pošto sam i ja grešila u sličnoj stvari, valjda zato što tako nekako kažeš, izdavač, diskograf, tebi to sve isto. Nije isto. Diskograf, izdavač, publisher, šta je šta? Pa diskograf je neko ko gotov materijal dobije od izvođača i on praktično vrši eksploataciju toga, je možda ružan izraz eksploatacije, ali je takav, vrši eksploataciju u najširem mogućem obliku njegovog materijala. Da li je u pitanju fizička distribucija tog izdanja, štampanje, distribucija, prodaja ili je u pitanju digitalna. Znači, to je diskografija u suštini promocije tog materijala i sve ono što prati sam čin. A izdavaštvo je zaštita autorskih prava u smislu autora muzike, teksta i aranžmana. Na zapadu se taj aranžman ne štiti, samo se štiti praktično u državama Istočne Evrope i nekako Jugoslavija zakačila taj trend da kroz kolektivnu zaštitu radi i aranžmane. Verovatno je to iz tog vremena nekog kada je to krenulo 50 neke godine da se odvija
jer je jako puno naših muzičara radilo obrade stranih numera koje su prerađivali u smislu muzike, a onda su pisali neke svoje aranžmane koji su želi da upišu u to autorstvo. Da im budu plaćeni. Tako je, da. I tu je negde, pošto su sva ta prava iz tih godina bila regulisana na jedan drugačiji način nego što je to danas, onda je proizilazilo da su kolektivno, odnosno tadašnje jedino kolektivno društvo Soko je radilo nekoliko vrsta poslova, pa u ostalom i neka vrstu publisherskog posla. Danas to nije tako, danas je to u standardu svega onog kako jeste u svetu. Soko je kolektivno društvo koje prikuplja naknadu i raspodeljuje je. I to je jedini njen, da kažemo, posao i ono vrši zaštitu prava, ali kolektivno, ne pojedinačno. Nijedan autor nije pojedinačno zaštićen od Sokoja, nego je kolektivno zaštićen. Da ne bi svako od nas išao ili od vas išao i kucao na vrata svake radio-televizijske stanice ili kafića, restorana i pokušao da naplati svoju naknadu, onda to radi neko kolektivno društvo, u ovom slučaju Sokoj što se tiče autora. Što se tiče interpretatora, postoji drugo preduzeće, da kažem tako, šalim se, kolektivno nisu oni preduzeće, oni su kolektivno društvo koje prikuplja naknadu za izvođače i to spada u takozvana srodna prava gde su vezani proizvođači. Ko su proizvođači fonograma? Oni koji su prvi objavili snimak. To je bila prva i osnovna definicija. Umeđu vremenu se promenio ta definicija prvog snimka, jer je nekada davno samo isključivo prvi snimak tretiran kao fonografsko pravo svuda u svetu. Zašto je to tako? Pa zato što je taj izdavač koji investirao u vas, u vašu pesmu, da se ona snimi. Obično su diskografske kuće imale svoje studije, ulagalo u studija i onda je to pravo proisteklo iz toga. Svaki sledeći snimak te pesme se nije tretirao kao prvi snimak, međutim, celim razvojem muzičke industrije dolazi do toga da vi sada imate niz drugih snimaka i live snimaka i drugih i trećih snimaka koje su snimani i koji se takođe priznaju. I sad u tom celom svetu one se određuju prema takozvanom ISRC kodu koji je proizvođački kod. I sad ja zalazim daleko u ozbiljne probleme. I mi muzičari počinjemo i tako ti ljudi sa strane da tiltujemo lagano i kao ting. Ali u stvari u svakom slučaju postoje pravila igre kako to funkcioniše svuda u svetu i čime se bave diskografi, s čime se bave publisheri. I publisheri su neko ko treba da kontroliše u stvari diskografa, jer je to usko povezan posao. Jedan na drugi se nadovezuje, ali s druge strane autori su negde kroz publishera zaštićeni, jer publisher je taj koji kontroliše rad diskografske kuće, naročito u ono vreme kad je fizička prodaja bila velika, jer se ta mehanička prava naplaćuju upravo od toga. Da, baš zbog tog tiltovanja ljudi koji se ne razumeju sve ovo što si ti sad upravo ispričao i još mnogo toga, ovo je samo površina otprilike, baš zbog toga imam utisak da u poslednjih, pa boga mi ne samo godina nego decenija, nekoliko ovde u ovoj zemlji kad pomeneš nekom muzičaru recimo, izdavače, diskografe i slično, to se prevrće očima, to je zla krv neka čudna, on će meni, zašto zašto onaj, svi nekako misle da mogu sami. Šta misliš ti o tome da mogu sami? Da možemo sami? Pa evo, doveli su sami do ovog statusa u kome jesu, svi zajedno, ni malo nije, ovo nema veze sa bilo kakvim drugim pričama, osim tim da prosto muzička industrija svuda u svetu funkcioniše kao zajedništvo. Čak i u regionu često se naši muzičari, a naročito autori, pozivaju na blisko u našu teritoriju pored nas, odnosno bivšu Jugoslovensku Republiku Hrvatsku, u kojoj stvari funkcionišu. Kad pogledamo prvi... Izvinja, koje su razlike između toga kako oni funkcionišu u tom smislu i kako mi funkcionišemo? Pošto sam od nekih ljudi, opet i muzičara koji se koliko toliko razumeju to, šta je ono što muzičar tamo dobija i šta je ono što muzičar ovde u Srbiji dobija. Pa ista je stvar u principu. Ali ja sam shvatila da finansijski nije ista. Da su se oni izborili kao muzičari, da su se izborili da to što oni dobijaju... Pa evo sad hoću da objasnim ceo sistem. Dakle, sistem vrednosti tamo postoji kao što je na zapadu, a taj sistem vrednosti podrazumeva da ni jedan od, uzmi top 100, top 200, top 500 izvođača najvećih, niko nema samostalno izdanje.
Niko ne radi van diskografskih kuća, niko nema bez publishera i svi su negde uvezani u jedan sistem koji upravo na ovim principima funkcioniše. Diskograf radi diskografski posao, izvođaču pripadaju tantijemi, autoru pripadaju tantijemi. I svi su na pravičan način obeštećeni, jer se pravila igre jasno znaju. Raspadom Jugoslavije 90. godina, tako je funkcionisalo nekada i na teritoriji cele Jugoslavije, pa i znači današnje Srbije, od raspada Jugoslavije 90. godina počinju da se pojavljuju razne diskografske kuće koje su počele da prisvajaju sva prava sebi. Zašto su počele da prisvajaju? Pa osim Sokoja nijedna druga kolektivno društvo nije postojalo. Tek od 2000. godine počinje da se javlja OFPS, odnosno tad se zvao prvo OFPU, pa se onda preimenovao u OPPS i PI od 2000, ja mislim 10. ili 11. postoji, što znači posljednjih 10 godina. Diskografske kuće su negde i vlasnici tih diskografskih kuća bili uglavnom vezani za medijske kuće. I onda je medijskim kućama bilo jako važno da se pokupe sva prava da oni sutradan od svog emitovanja programa ovoga onoga nemaju problem, da ih neko zaustavlja, stopira i tako dalje, tuži i sve ostalo. I pretpostavljam da iz te neke priče, ajde da kažem uslovno rečeno sada, proizašla ta neka vrsta pod navodnicima alavosti. Nije to alavost klasična, nego jednostavno ljudi prosto nisu edukovani po pitanju mnogih stvari i onda su potpisivali i čak ono čega nisu vlasnici. Određeni izvođači time što su platili pesmu autoru, taj autor im je dao dozvolu da to objave za nekoga, su diskografskoj kući potpisivale i autorska prava koje uopšte nisu njihova. Jer su vlasnici autori, a ne ovi. Ali oni tim činom što su platili tu pesmu, šta su oni platili? Oni su platili neku vrstu ekskluziviteta. Ali to ne znači da sutra za 5, 10, 15 godina taj autor ne može tu pesmu nekome drugome da ustupi za neke druge potrebe i tako dalje. I tu je u tom neznanju i toj needukovanosti svih ljudi koji se bave muzikom nastao jedan potpuni haos iz koga mi evo posljednjih 5-6 godina pokušavamo da izađemo i da isplivamo na neki pravi način kako hoćemo to uspeti. kome. Pa ja mislim da da. Jer mislim da posljednjih 5 godina uglavnom, a naročito posljednje 3 godine, uglavnom svi imaju nove ugovore koji jesu u skladu sa standardima novog zakonodavnog okvira koji postoji u Srbiji, koji je jako dobar, ali je prosto implementacija toga išla jako sporo. I s druge strane imaš autore koji, odnosno imaš sada pravičnu raspodelu kako piše u zakonu. Recimo, mi smo od kad sam formirao prvo preduzeće 2002. godine Multimedia Records, mi smo krenuli da radimo po tom zapadnom principu, a krenuli smo da radimo po zapadnom principu jer sam ja 2 godine pre toga bio pozvan da učestvujem u tom celom procesu edukacije i svega ostalog. Otišao malo u London i tamo naučio kako to funkcioniše u svetu. I onda sam počeo primenjujem te standarde. Mnogi od diskografa današnjih velikih su mi se tada smijeli. I rekli, ma daj, kako to, šta to sad ti izmišljaš toplu vodu? Ja sam rekao, ne izmišljam nikakvu toplu vodu. A mnogi nisu ni postali veliki diskografi zato što ne znaju to što ti znaš. Pa vidi, nisam ja, da kažem, veliki diskograf, ali sam, da kažem, napravio dobar sistem. Ali imaš veliko znanje o tom poslu. Da, tako je. Ali sam napravio dosta nekih interesantnih i dobrih izdanja, koje će da ostanu za sva vremena. Ništa od svega toga nije... Odnosno, sve što smo izdali, sve ima vrlo jedan autentičan pečat svega onoga što su ti ljudi i što ti ljudi predstavljaju. Čak i mnogi izvođači koji su posle otišli u druge diskografske kuće su sa tim znanjem, odnosno predznanjem koje su stekli kod nas, radeći s nama, ušli u neke nove aranžmane, što je meni drago. A mnogi od njih se i vraćaju danas i stalno pričaju i potenciraju da radimo reizdanja, da napravimo neke stvari, što ćemo mi verovatno ove godine i krenuti da radimo, s obzirom da se javio i vratio novi jedan format, odnosno stari novi format LP, tako da ćemo da obnovimo taj neki katalog kroz te neke stvari. A s druge strane, opet imaš... ove koji dalje ostaju na tom nivou 91. 92. Take Money and Run. Nažalost, te kuće polako propadaju. S druge strane, s treće strane, opet imaš neke ljude, mešetare, koji su sve što su uradili u svom životu i u poslu uradili na jedan nepošten način i odjednom su se oni sad, kad su došli do tih svih saznanja, pojavili kao mesije koje
bi da sve nas osveste, jeli, da smo mi, kako mi treba da radimo posao. Da spase diskografiju izdavaštva u Srbiji. Tako je. Naročito ljudi koji nemaju nikakve veze s dodirom nisu imali veze sa diskografijom nego sa medijima. Znaš, to je veliki problem. Sad su oni velike mesije i sad oni pokušavaju sve da opamete kako se posao rade. U stvari i dalje po meni i ono što je standard svetski posla rade pogrešno. Pa i pogrešno edukuju. Organizuju neke seminare koji su katastrofalni, koji daju potpuno jednu lažnu sliku i netačne informacije o svemu onome kako diskografija svuda u svetu funkcioniše, publishing i izvođačka prava. Sad, da gledamo iz ovog drugog ugla, tog muzičarskog recimo, s obzirom na to da zaista i dalje jako veliki procenat onih koji ne veruju diskografskim kućama izdavačkim, jako je puno onih koji... S jedne strane su oni koji tako potpisuju, maltene ne znaju šta su potpisali. Imali smo neke slučajeve relativno skoro gde je bilo, pa ja nisam znala šta sam potpisala. Super. Postoje advokati za tako nešto i postoje ljudi koji mogu da pročitaju to i da daju savete, a s druge strane i ti ljudi negde treba da se edukuju. I sad šta mi da radimo ako sami se ne razumemo u to? Recimo, ja se zaista ne razumem šta ja sad treba da radim. Ja dođem sa nekakvim albumom tebi, koji je recimo snimljen. Recimo da ti nisi ulagao u snimanje tog albuma, ja sam ga snimila, to je recimo dobro, i ja dođem kod tebe i šta se dešava? Kako ti meni objasniš na koji način ćemo neke stvari da uradimo, a da ja pritom budem zaštićena? I šta je ono što ja moram da uradim da bi potpisala nešto što ima smisla i da ne bi potpisala nešto što će mi sutra koštati, a ne sad, mislim, koštaće me, jel te? Karijere možda. Ja ću sad da ti ispričam jednu anegdotu. Jedan bend koji postoji, muzičari sviraju, pa sigurno je jedno 40 godina su na sceni. Došli su kod mene da im izdamo album, ja sam im dao ugovore, svaki ugovor za sebe govori svoje i rekao sam sve što vam ne bude jasno, zovite me, pitajte me da razjasnimo. A ne bi bilo loše da uzmete jednog advokata koji će prvo da vam protumači ovo, pa kad budete svog advokata, prosto da ne bude da je deo izdavačke kuće. Ali nađite nekog ko zna da vam protumači. Pošto ima jako puno onih koji su završili pravni fakultet, koji imaju čak i neko zvanje i krenuli su neku proceduru da bi postali advokati i onda potpuno pogrešno tumači ljudima stvari. Zato što je zakonska regulativa vrlo jasna i precizna za one koji su iz posla. Jer znaju standarde posla. Za sve ostale možda bude problematično. Morali bi da traže mišljenja određenih institucija koje postoje u državi, a to je Zavod za intelektualnu svojinu, koji propisuju određene dodatne propisuje određena dokumenta na osnovu kojih se i kolektivna društva pridržavaju. S druge strane imate, i onda je to jedan spoj zaista onoga što i predstavlja biznis. A taj bend je, sad ću da se vratim na taj bend, izvinjavam se, otišao sam opet malo dalje u objašnjavanje stručne. Vrati se na anegdotu. Da. I onda je taj bend, ti muzičari su već 40 godina na sceni, ali uopšte nisu razumeli šta piše u tim ugovorima. I onda me je zvao... I nikog nisu pitali. I nikog nisu pitali, verovatno. Bar ne neko pametnog. Nisu se javili. Ne, nisu se javili. To je, dakle, drugi diskograf objavio. Meni je to drago da je on to objavio. Ja sam s druge strane upravo objasnio muzičaru s kojim mi radimo, koji me zvao da me pita šta se tu desilo, kako nisu oni objavili za tebe. Ja sam rekao, pa jednostavno očigledno nisu čitali ugovore. Pa kakve si im ugovore poslao? Pa iste kao i tebi, rekao. Samo što si ti seo sa mnom i mi smo prošli stavku po stavku i ja sam ti objasnio šta znači. Jer zakonska regulativa je vrlo pravničkim jezikom napisana. Nije ona nešto što kažu familiar, muzičarima, nije im bliska. Ne umeju muzičari da tumače pravne propise, kao što, nažalost, imamo i veliki broj onih koji mešetare u celom tom procesu, advokata i svih ostalih koji pokušavaju da dokažu nešto drugo za svoje klijente, naravno ne bili naplatili oni zbog sebe para. A naivni autori, muzičari ulaze u te aranžmane sa njima i također ima veliki broj izgubljenih sudskih sporova protiv velikih diskografa. Zato što je sud prepoznao onako kako jeste. Tako da ulazimo u tu situaciju da ti kao neko ko si
snimila album, došla kod mene, prosto treba da imaš ugovor koji je definisan, odnosno barem u onim stavkama koje se ne tiču same zakonske regulative, ali se tiču ipak tvojih prava, tiču se tvojih tantijema, nazovimo ih tantijemima, znači para koje ti pripadaju od prodaje fizičke, digitalne, od ovoga, od onoga, svašta tu nešto ima pored toga, jer nije samo jednostrani pravac kretanja para kad je u pitanju to. I zato jeste taj ceo korpus neuspešnih muzičara, ja ću ih nazvati, amatera u poslu, koji ne znaju kako se dolazi do para u muzici. Znači, to je stvarno jedan proces koji se uči. Ima ljudi koji misle, aha, kao ja sad prodam CD i uzmem pare. To nije to. Ovo je tvoje, ovo je moje. Ja prodam kartu za koncert i uzmem pare. Problem nastaje onog trenutka kada ili će nastati onog trenutka, nažalost vidimo sada po ovoj najnovijoj strategiji Vlade Republike Srbije, koja pokušava da ove freelancere iz IT sektora utera u neki red. Isto to će se desiti s muzičarima, isto to će se desiti s piscima, isto to će se desiti sa svim freelancerima i sveke vrste industrije koja postoji. Svet stiže kod nas. Evo, baš smo skoro imali priču o tom, recimo, YouTube-u i o svemu tome šta se dešava kod njih ili generalno u svetu vezano za muziku koju stavljam online. Ja sam stala, rekla sam, molim, a što? I onda si rekao, moraš da se prikloniš velikima. Pa vidi, globalizacija jeste taj ceo sistem da si ti u velikom sistemu. Niko od tih svih ljudi ne voli da ima iskakanje, zato što iskakanje ne donosi rezultat. To je ona priča koju smo pričali nedavno ti i ja, kada određeni veliki svetski bend, pošto bendovi vide dva pravca zarade novca. To je koncert, prodaja koncerta i prodaja svojih albuma, da li kroz digitalno i fizički. Kada veliki svetski bend krene na turneju, on nikada ne ide paralelno sa drugim svetskim bendom. Postoje koncertne agencije koje se dogovore. Ove godine Madonna svira Severnu Ameriku, a Metallica ide u Južnu Ameriku, a Stones idu u Evropu, a opet U2 ide, na primjer, u Aziju da svira, a ne znam koji bend ide u Afriku, pa ih onda rotiraju. Ili nikada u toku 6 meseci ne idu dva velika benda na istu teritoriju i isto tržište. Zašto? Pa nema toliko para za sve. Znači, skupe su karte, jedno 10 puta su skuplje nego kod nas ulaznice za te koncerte, u krajnjoj liniji ulaznice koje mi plaćamo ovde za te strane koncerte su prilično jeftine. U odnosu i na komšije. Tako je. S druge strane, zarada novca ide kroz neke druge vidove, kroz autorska prava, kroz srodna prava, kroz merchandise, kroz neke druge vidove zarade, kroz sinhronizacije, kroz drugu vrstu eksploatacije muzike. I svi ti ljudi uspeju u svojoj karijeri jednom da dotaknu i kažu, jeste, evo ga, uspeo sam. Nije suština jednom. Suština je da to ide stalno. I kad s druge strane imate medije koji vas promovišu, ali i medije koji žele da imaju partnera koji će da bude u skladu sa svim onim standardima kako treba da postoje. S treće strane imate marketinške agencije. Znači, ovde nijedna marketinška agencija nije investirala novac ni u jedan bend. Svi hrvatski bendovi imaju nekog sponzora. Svi slovenački bendovi imaju sponzora. Zašto? Pa nemaju preko puta sebe ozbiljnu profesionalnu ekipu. Ja sam imao sreće da sam radio sa profesionalnim bendovima koji su imali za sebe stav, jasnu sliku i sve ostalo. Diskografska kuća je ta koja pokreće te teme, koja pokreće stvari. Kad imate pravno lice, hoće da radi s pravnim licem. Kad imate fizičko lice i pravno lice, vi već imate problem. Imate dodatni trošak za sve to. Zašto? Zato što naši muzičari nisu članovi, odnosno oni koji su amateri, koji su samo izdati, nisu članovi udruženja muzičara. Udruženje muzičara je također jedna esnafska organizacija koja mora da im pomogne u njihovim i ima jasna pravila i država ima jasna pravila prema tim udruženjima, gde je mnogo lakše raditi nego sa bilo kojim građaninom. Imate benefite od svega toga, ali morate biti deo sistema. Da, interesantno je koliko muzičara je kao, što ja sad moram tamo, plaćam članarine, moram ovo, moram ono, zašto oni meni, gleda se nekako već godinama da se to izbegne. A u suštini, ako bismo svi bili tu gde treba da budemo,
onda bi to imalo koristi i za Pa nas. evo, Svima bi bilo lakše. Evo, ova godina je pokazala upravo da svi oni koji su u sistemu su imali neki benefit od države. Možda nije bio adekvatan, ali su imali. Ne možemo da kažemo da nisu. Znači, svi oni koji su bili registrovani kroz udruženja, kroz sindikate, muzičara i ostalo, su dobili pomoć od države. A svi ovi koji su freelanceri, oni dalje sede i kukaju. Svi misle da je Facebook i YouTube jedini izlaz od njihov svet. Nije tako. Znači, postoje jasna pravila kako, šta, gde. I kad se budu ljudi, svi ti, opredelili da se profesionalno bave time, onda će biti mnogo lakše. A zašto nisu profesionalni? Pa i to smo pričali, ja bar stalno dosadan sam. Mi imamo jako mali broj ljudi koji su završili osnovnu muzičku školu, a bave se muzikom. A da ne pričamo o srednjoj ili o akademiji. Svuda na zapadu, svi muzičari koji sviraju, možete se smete, ali čak i oni, znaš, kad kažu babe, vidi ga kakav je istetoviran i s pirsizima, ali taj čovjek je završio muzičku školu. I on ima muzičko obrazovanje i on se profesionalno bavi muzikom. Nije prepodne pekar, lekar, apotekar, da parafraziram jednu čuvenu, nego je muzičar. Znači, prosto ljudi se bave time, imaju esnafska udruženja, jasno propozicije kako, ko šta radi i onda nemaju taj problem. I onda industrija funkcioniše besprekorno. Svi što industrija u ovoj zemlji i u regionu čak neko vreme toliko nije funkcionisala da prosto ljudi nisu mogli da budu samo muzičari, da bi mogli da izdržavaju sebe i svoje porodice. Oni su negde prosto morali da se bave i nekim drugim stvarima. Složit ćeš se da nije sve do toga što je muzičar neozbiljan i baš ga briga da bude profesionalac. Ali ja i ti ćemo da nabrojimo bar jedno od 35 ljudi koji profesionalno žive od muzike. Sad ovog trenutka bez mnogo razmišljanja. Koji se ničim drugim ne bave, ni sa čim se ne bave u odnosu na druge koji bi da budu, ali ne bi da budu. Znaš, moraš da zagrizeš u nešto. Znači, ne možeš, ti si danas bend i danas prepodne snimaš album i trošiš neke resurse, neke diskografske kuće i to, i znaš da ćeš moći da sviraš samo vikendom, a onda ćeš preko nedelje da budeš student medicine, student elektrotehnike, student ovoga, onoga, da budeš uzorni građanin i sve ostalo. Nisi više rocker, jel tako? Šalim se malo. Kravata, stalan posao. Jeste, pa moraš da se opredeliš. Onda ti zauzimaš poziciju nekoga ko želi da bude to što jeste. Da li ako neko ima ozbiljan talent i uradi dobar album i ima dobre pesme, bez obzira na to što se bavi nečim drugim, pa mislim, znamo i neke pilote koji se bave muzikom vrlo profesionalno. Jeste, evo znamo i u svetu. Evo uzmi grupu Queen. Dobro. Brian May. Dobro, i znam, jasno je. Bruce Dickinson. Pa doleti čovek avionom, ode otpeva, odsvira. Ne, mnogi muzičari. Znači, imaju vrlo profesionalni stav prema tome. Ali, to je deo biznisa. Znači, zato se zove muzička industrija. Svi oni koji ne učestvuju u muzičkoj industriji nisu deo nje. Ne mogu da ostvare svoja prava. Kako da dođemo do toga da muzičari negde shvate sve to o čemu mi pričamo i da shvate koliko im je bitno da i da u tom svom esnafu kao muzičari, da oni svi negde budu, pa ne udruženi, jel te, ali da negde budu kolegijalni jedni prema drugima, što je isto jako važno, i da negde počinju, gde da nauče, na koji način oni, a da ne moraju sami da idu da googlaju tamo, sada čitaju, da se raspituju, da ovo, da ono, kako ih edukovati prosto da na pravi način prihvate i shvate tu globalizaciju koja će ih zahvatiti i koja će im negde značiti u nekom momentu ako se na vreme odluče da budu deo tog sistema. 1988. godine ja sam napunio 18 godina. I želeo sam da kupim neke instrumente u tadašnjoj Jugoslaviji. Nisam mogao da ih kupim i da ih uvezem bez potvrde da sam član udruženja. Profesionalnog udruženja muzičara. Profesionalno udruženje muzičara je imalo 2 puta nedeljno audiciju da bi te primilo da budeš muzičar. Audicija je podrazumevala da barataš... Znači ne samo odeš i platiš članarinu i ti si član. Odeš, da umeš da barataš svojim instrumentom, da ne kažem da sviraš, i morao si da polažeš solfeđo, da znaš note. Ja nikad ne bi prošla. Mislim, ja bi otpevala. Ne.
Ti bi prošla, zašto? Pa zato što bi naterala sebe da prođeš, da uzmeš privatne časove ili da se upišeš u neku muzičku školu jer je to uslov da ti budeš tu. Radio Beograd je imao 2 puta nedeljno, ceo orkestar je sedeo ili deo orkestra Narodnog orkestra je sedeo ili džez orkestra je sedeo i radio audicije za pevače. Ti pevači su uzimali privatne časove kod profesora pevanja da bi mogli da postanu radijski pevači, jer samo radijski pevači su mogli da snime ploču. I onda se pitamo odakle cela ova situacija. Pa eto, proizilazi iz toga. Znači, prosto mora da se napravi takav sistem da mi moramo, da bismo bili tu, da moramo neke stvari da prođemo. Naša udruženja muzičara i dalje imaju iste propozicije. I dalje traže od ljudi da donesu svoje snimke, da ne radi se više audicija na taj način, ali da donesu svoje snimke, da donesu ono, da se vidi da oni barataju time. I da jesu priznati. I da imaju nešto iza sebe. Tako je. I tek onda kada imaju ispred sebe sve to, onda sedi komisija koja odlučuje, koja ti dodeljuje status. I kad ti dodeli status, ti tek sa tim statusom možeš da odeš u poresku upravu i da se prijaviš kao takav. Jer samo taj ceo sistem s jedne strane te tera da radiš, a s druge strane te naučio kako da dođeš do tog rezultata, do koga. Izuzet ću sad iz ove cele priče u nesrećnu godinu koja je iza nas i ovu koja je počela sada. Tu su stvarno ekstremni slučajevi, strašno je teško svima. Svima je teško, definitivno. A s druge strane... Kad si već pomenuo tu godinu, stalno su ovih dana, čak su i mene za neki intervju pitali šta je ono što nadležni organi treba da urade da bi se negde taj koncertno-festivalski moment vratio. I ja imam neko svoje viđenje. Ja imam viđenje da recimo bi trebalo po uzoru, ako ništa drugo, na neke druge zemlje u svetu da se proba, da se napravi nekakav plan. Ok, kao ovo sme, ovo ne sme, sad već dovoljno čini mi se znamo i o virusu i o svemu tome, da bismo mogli negde da se organizujemo, da eto kao se bar nešto desi ove godine u tom smislu. Ali, ok, ja nisam stručna. Šta ti misliš, kako se to sad rešava? Jer prošlo je više od godinu dana, nismo više zbunjeni, nismo više, ne možemo više da kažemo kao opravdanje, kao ne znamo još uvek šta će biti. Znači, moraju da se donesu nekakva pravila koje će važiti za narednih makar 6 meseci, recimo. Zato što ne možeš ti da organizuješ ni koncert, ni festival ako ne znaš da li će za 3 dana da se promene mere ili neće da se promene. Pa vidi, kod nas, mislim, odlična konstatacija, odlično pitanje i samo dolazimo do jedne iste, do jednog istog zaključka da nažalost, svi naši životi zavise od politike. I da smo mi svi negde se pomerili u tom pravcu da mi sad svi gledamo u politiku kao nekog mesija. To nije tačno. Puno stvari zavisi od nas samih. Mislim da puno stvari država ne može da pokrene i ne želi da pokrene, ne želi da pokrene, nego jednostavno nema resurse da pokrene u tom pravcu jer prosto nema stručne ljude koji mogu da odlučuju o tome na taj način. Ali ako bi neka stručna tela od strane esnafskih udruženja došla sa nekakvim papirom, predlogom i ostalim stvarima, borba grupacije koja je sebi dala ime, a bez potpisa, imena i prezimena ljudi koji za toga i koji forsiraju to na Facebooku, to nije borba. Ja kad hoću nešto da kažem, ja sednem, odem u Privrednu komoru Srbije, napravimo sastanak i tamo na licu mesta svojim imenom i prezimenom kažem, iza mene stoji ta diskografska kuća, ova, mi smo udruženje diskografa Srbije, diskografska asocijacija Srbije, mi od države zahtevamo to i to. I onda u Privrednoj komori neki ljudi kažu, jel imate predlog? Imamo, izvolite. Onda oni sednu, razmotre, gledaju da li je u skladu sa zakonom i završi se taj posao na taj način. Ovako upirati prstom, ovaj kriv, on nije niko kriv, ali mora potekne inicijativa, prava inicijativa od nas kako da dođemo do tog rešenja. Mi smo na početku pandemije pozvali medije sve. Postoji jedno kod nas na Diskografskoj asocijaciji Srbije, postoji i dan danas na sajtu, postoji saopštenje, poziv, da mi pozivamo domaće medije da forsiraju domaću muziku jer će to biti uglavnom izvor prihoda u narednih godinu dana za sve autore i izvođače. Pa ja ne znam da li je neko čuo ili nije čuo šta se dešava. Ja vidim da
po ovim nekim radiostanicama mnogo više ima drugih muzika nego što ima naše muzike. Ajde sad nekom onako prostom čoveku sa strane, koliko zapravo nama znači kao domaćim izvođačima pod čijom god smo zastavom, samo da je ovo srpska, jel te, koliko nama znači da nas neko emituje, ne samo zato što me neko čuo, znači mi, pa vidi, to tamo negde da klikne. Mislim da ono što ja pratim medije, privatni mediji jako slabo, a državni mediji da. Radio televizija Srbije vodi računa da se jako ta neka razmera domaćih i stranih numera pušta. S tim što je poslednjih 5-6 godina kod nas velika kriza sa autorstvom. To je jasno. I da svi nešto A i kod nas, izvini što te prekidam, ali kod nas nekako čini mi se kad kaže domaća muzika misli se na region. To je interesantno. A to nije domaća muzika. Mislim, jeste da je mi razumemo kao da je na srpskom, ali u suštini to nije domaća muzika. Što se prava i obaveza tiče, to što je neko pustio hrvatsku pesmu, koliko god je dobra, negde je oduzelo vreme nekom našem domaćem izvođaču. Tako je. Pa dobro, ali o tome treba da razmišljaju svi. Opet, ja ti opet kažem, sistem mora da postoji. U Hrvatskoj postoji udruženje izvođača koje ne dozvoljava da bilo ko nema licencu može da svira na teritoriji Hrvatske. Mi smo svesni bili da iz ovog našeg sveta koliko su puta zabranili koncerte ili vratili s granice određene koji nemaju ni pozivno pismo, koji nemaju licencu, koji nisu registrovali u Hrvatskoj. Poslednjih 20 godina pričam. A kod nas, šta mi radimo? Kako smo mi zaštitili naše? Kako su naši izvođači zaštitili svoje tržište u odnosu? Nema nikakve politike ovde. Pričamo o biznisu. Kako? Ne mogu da ga zaštite. Pa nema, freelanceri su. Ko im je kriv? Ti, ja, neko treći. Ne znam. Mislim, baš bi volao da čujem objašnjenje. Znaš, a onda im je drago kad ih pozove neki klub i to njih 5 u Hrvatskoj da odsviraju neki letnji festival i tako dalje. A naši festivali, ja nemam ništa protiv. Nek dođe ko hoće, treba svira. Ali zašto naši izvođači ne mogu da idu tamo? To je samo pitanje. Kako su se to organizovali? Da, postoji taj problem kad si već pomenuo te festivale i kad si pomenuo sviranje naših bendova na festivalima. Ono što ja negde opet iz ugla izvođača, recimo, vidim kao problem, a to vidim i kao problem kada se razmišlja o organizaciji samog festivala. Ok, zna se ko su zvezde, ko su headlineri određenih festivala i to je ok, naravno da će oni biti u nekim dobrim terminima i naravno da je sve to. Koliko je bitno da sam festival, organizator festivala da šansu i manjim i nekim možda manje poznatim bendovima u smislu tajminga na tom festivalu. Znaš, kao pustio sam te da sviraš u 6 popodne na sred Ušća kad nigde žive duše nema, pa ti dovedi nekog, nek te snimi tu, evo ti si svirao. Mislim, nije to ideja. Ideja je da se i na taj način negde ti neki domaći izvođači, da im se da šansa da pokažu pred publikom stvarno šta znaju. To radi industrija. Opet ću da se vratim. Znači, dosadan sam, znam, ali dosta naših poznanika koje je radilo u inostranstvu, novinara, prijatelja, oni su da bi dobili intervju od neke velike svetske zvezde morali da idu i da gledaju i neke druge zvezde i s njima da urade intervju. Znaš, to rade A&R timovi, to rade PR timovi. Oni određuju, hoćeš da radiš intervju sa Nešom iz... Možeš, ali možeš da uradiš sa ovim. Tako je, sa Nešom iz Texas Flood, super, moraš da mi uradiš intervju i za NBGM. Naprimjer, da li si ti čula nekad tako nešto kod nas? Nisi čula, verovatno. Jer nemoj da se zameramo, Neša je rekao, nemoj preko njegovih kombinacija. Čekaj, majstore, mi pričamo o istom poslu. Ako hoćeš da mi dalje investiramo novac u tebe, da tvoja karijera ide u dobrom pravcu, pa moram da vučem još nekoga. Moram da uvlačim još nove talente, moram da investiram u njih i od tebe i od njih, pa sad od 200 izdanja godišnje, 5 će da mi donese novac. A ovih ostalih 195 će da donese
novac kroz narednih 20-30 godina. Jer diskografija je posao koji se ne radi manje od 30 godina da bi se bilo šta isplatilo. Ti sve vreme investiraš u izdanja, u PR-a, u promo. Nije samo ja odštampo CD i stavio ga u prodavnicu. Ti moraš da platiš minimum, jedna diskografska kuća mora plati 5 ljudi da ima na plati koji će da rade administrativne poslove, razne druge stvari, PR, promociju, da trči, da radi, da zove, da ovo, da ono, da bi taj posao funkcionisao. Kod nas je diskografija svela na to da od zvaničnih skoro 90 i nešto nosioca prava koliko je registrovano u kolektivnom društvu OFPS, možda nas 5 ima sve ovo o čemu ti ja pričam. Sve ostalo je tašna mašna ili su to pojedinci koji sebe smatraju da su važni i relevantni. Imam portal, imam novinsku kuću, imam radio stanicu, imam ovo, imam televiziju i kao ja sam to što jesam i izvolite ili nemojte. Znaš, kod nas strašan problem, imamo ja sam ja i ovo je moje i ja ću da puštam šta ja hoću. To nije tačno. Veliki problem čak koji mi je privatno. Čak i ako je privatno. Zašto? Zato što on rabi. Znači koristi javno dobro koje se zove frekvencija. Frekvencija je nešto o čemu treba pričaju mnoge državne institucije. Vidim da se politički opet svi muljaju, zato ću kažem, svi su i dalje u mulju političkom. Zašto ovaj smeo da pusti ovo, zašto ovaj nije, zašto ovaj, pa se preko neke institucije koje se zove radiodifuzna agencija ili kako se već zove, radiodifuzno telo, prepiru politički, umjesto da to telo bude nezavisno kao što i jeste u svom formiranju i da ono kaže, izvinjavam se, ti jesi vlasnik tvoje privatne televizije, ali koristiš državno javno dobro koje se zove frekvencija, mi ti dajemo dozvolu, ne može da bude na tvojoj frekvenciji to i to. Zašto? Zato što je ovo javna frekvencija. Pa mi imamo ovdje poplavu svega i svačega, jer vlasnici televizija misle da time što plate tih nekih, koliko plate iznosa, da su oni vlasnici svega ovoga što mi treba da slušamo i da gledamo. Tu smo došli na onaj drugi problem. I slušaju ono što ljudi traže i što ljudi vole i ne postoji ni jedan nikakav edukativni moment koji mora da postoji kod svakog medija, ne samo u privatnim televizijama ne mora da postoji edukativni moment. Trebalo bi, ali to mora zakon da reguliše. Ali ono što ne kapiraju svi oni, da to što se vrti na radio-televizijskim stanicama nema nikakvo uporište onoga što narod voli i sluša. Vratit ću se na jednu drugu informaciju, a to je da kroz kolektivna društva Sokoj i ostalo, vi kroz godišnje izveštaje vidite koliko je para prikupljeno od koje manifestacije. Pa dolazimo do toga da pop, rock i zabavna muzika mnogo više para donose ovoj zemlji, iako se neka druga vrsta muzike pušta na radio i televiziji. Da, to je ono što smo često ti ja ovako privatno pričali, a ja pokušavam gde god mogu javno da pričam o tome. Stalno se priča o tome da je rock'n'roll ćao, da je statistička greška, da umire, da ne postoji. Nije tačno. I kao žanr, ne samo kao stav. Najprodavaniji koncerti kod nas u Srbiji su pop rock. Pa imate Exit festival, pa imate u Kragujevcu festival, pa imate u Aranđelovcu, pa imate bilo gde. Neko će kaže, a čekaj, ovaj je prodao arenu, ovaj je prodao arenu. Ali ono što ja uvek ljudima kažem, stavite samo cenu ulaznice za jedan i celu ulaznice za ovaj drugi događaj. Nećemo to porediti uopšte. Mešaju se, ovde se meša zabava, pa pre neki dan je naša premijerka rekla da muzika nije kultura, nego da je zabava. Tako da dolazimo dotle da političari vrlo jasno su dobili sliku šta njima treba. I to je potpuno legalan stav. Hleba i igara. Vidi, to je potpuno legalan stav. I ja to poštujem. Ali svi mi ostali moramo pokažemo državi da smo kultura. I da mi se bavimo kulturom. I da upravo ono što mi izdajemo, ja ovo što izdajem zadnjih 10 godina, upravo pokazuje, hoćete mi kažete da Paja Aksentijević nije kultura, grupa Iskon da nije kultura, da grupa Divanhana nije kultura, što mi kažete da Slobodan Trkulja nije kultura. Šta odlikuje ovu zemlju u svetu? Kultura, pismo, vera. Gde je tu politika? Ajmo da se bavimo nama samima. Ako se budemo sami bavili time, pomoći će nam i država. Država prosto jednostavno, sad kažem opet odgovorno, nema stručne ljude koji mogu se bave ovim.
I ne treba da ima. Čini mi se da nema stručne ljude ni za neke druge bitne biznis. stvari. Da. Ne bih ja sad o tome, ali ajde da pričamo ono što jeste realna stvar. Ajde da mi sami sednemo za sto, da se pogledamo u oči, da kažemo hoćemo li mi da budemo prava industrija ili ćemo i dalje da imamo elemente industrije pa ko se kako snađe. A da li ti misliš da zaista imamo mi u tom smislu, da, ti misliš tako, ima sigurno u tvojoj okolini ljudi koji misle isto tako, da li su iz medija, da li su iz diskografije, da li su iz nekih drugih segmenata ove industrije, sigurno ih ima, ali čini mi se da smo manjina. Ipak i da ima mnogo mi samo čutimo i ne dozvoljavamo ili ako zašto ne čutimo, čutite? Pa ne znam, znaš šta, ja ću opet da se vratim, izlaz u naš svet je Facebook, a to nije realnost onoga što mi treba da živimo. Znaš, to je prividna slika nečega, ono kao, ajde, pogledamo se u ogledalo svako jutro pa vidimo da smo očišljani, obrijani i sve ostalo. Nekako mi to ne odiše onim pravim stvarima čime mi treba da se bavimo. Znaš, mi imamo jednu vrlo specifičnu situaciju. Mi smo jedina država na svetu koja ima svoju muziku na svom jeziku ili na engleskom jeziku. Određeni broj izvođača, bendova ima na engleskom jeziku. I to je super. Ali mi smo jedina zemlja koja nema direktni pristup svetskim muzičkim servisima. Naša muzika se nalazi tamo, ali naši građani ne mogu da ga kupe. 1 promil. Oni koji imaju posebne kartice, oni koji posebne akaunte, oni koji posebno žive. Polako, a nemamo Spotify. Gde nam je Spotify Srbija? Gde nam je iTunes Srbija? Gde nam je Apple Music Srbija? Gde nam je Deezer? Ovo, kroz Telenor. Ovih 7% građana koji imaju pristup Telenoru, nemojte mi zafrkavati. Zašto to nije servis vezan za sve? Stalno nas nešto kalpe, stalno nam nešto oduzimaju. To je prihod državi Srbiji da primi porez od nas koji pravimo pare. A mi ne možemo napraviti pare. Jednostavno ne možemo. Naš prihod je, ja sam pre par godina u Privrednoj komori Srbije objašnjavao profesorima koji su napravili studiju o celoj kao priči vezano za kreativnu industriju, gde oni prepoznaju 1026 preduzeća. Ja kažem, izvinite, molim vas, mi imamo ovde predavanje, sad evo nas Privredna komora Srbije, ali vi znate da ovde niz ulicu postoji Sokoj koji kaže da ima 12.000 članova. Gde su oni u ovoj vašoj studiji? Odavde 1,5 kilometar je PI. Oni imaju ne znam nija koliko hiljada svojih članova koji su takođe trebali da budu obuhvaćeni ovom studijom. A onda dođemo u situaciju da kreativna industrija mnogo više para ubacuje nego bankarski sektor Srbije. A bankarski sektor Srbije je ovde jedna od vrlo vodećih industrija koja zadaje državi određene ultimatume. Šta mi radimo? Gde smo mi? Pa gde smo? Šta radimo? Pa o tome upravo pričam. Šta da radimo? Nalazimo rešenje. mi sad pokušavamo da... Prvo moramo da identifikujemo sve probleme koji postoje. I onda kad smo ih identifikovali da nađemo minimalni zajednički imenitelj svega toga da bismo došli do nekog dokumenta koji ćemo da damo državi. I kad im damo taj dokument, država će sedne da razmišlja neko vreme da će kaže super, hoćemo. Mislim, vidi se razlika s obzirom na to da recimo evo kako je počela ta pandemija, nije prošlo ni mesec dana otprilike recimo u Nemačkoj ili ovde ili onda, već su krenuli da rade istraživanja na temu muzičke industrije, odnosno održavanja koncerata, rada na svemu tome. I odmah su krenuli istraživanja i kao ovo ćemo ovako, da li možemo ovo ovako, ajde da napravimo ovo, ajde da napravimo ono. Ne previše, ali se dešava. Zato što su ljudi negde svesni toga da ta industrija vrti jako veliki broj para. Jeste, vidi, procentualno, kad uzmeš Evropsku uniju, procentualno države u Evropskoj uniji daju ozbiljan procenat za kulturu u tim državama. Oni su samo shvatili da zbog toga što se ne odvijaju određene javne manifestacije su taj budžet preraspodelili na neke druge vidove i prebacile su to za tu istu godinu i za sledeću godinu kako da pomognu tim muzičarima da ipak postoji neka dešavanja. I onda sva ta dešavanja koja se dešavaju, svi ti performansi koji se dešavaju i u kućnim varijantama i ovako onako su dotirani od strane kulture. Ja ti potpisujem da niko
od esnavskih udruženja nije poslao ni jedan jedini papir Ministarstvu kulture i da kaže ove godine ste izdvojili budžet za taj festival. Neće se desiti. Ali, ajde da taj festival zajedno s ovim muzičarima napravi neki event koji je uskog kruga ljudi, gde se ljudi neće zaraziti, gde će poštovati mere zaštite i gde će ipak ti muzičari dobiti neku financijsku satisfakciju, da ne kažem honorar. Krajem, u drugoj polovini maja pravi koncert jedan veliki, jeste online samo, ali opet je nešto gde će se pojaviti i Coldplay i razni neki... Dobit će muzičari honorare, jer to su stvari koje su obezbeđene iz budžeta. I ljudi koji to organizuju i rade to. Šta mi radimo? Kod nas je uvek isti problem. Ja pretpostavljam da je isti problem. A to je ta vrsta neorganizovanosti, ne pretpostavljam nego znam. Jedna vrsta neorganizovanosti, drugo, sujete koje ovde vladaju, znači mi imamo, nama propada država već 30 godina zbog sujeta. A kamoli neki poslovi. I šta ćemo sad? Hajde ljudi bre da se pasuljimo. Hajde da idemo napred. Ja pričam o biznisu, ne pričam o politici. Jer od biznisa se stvaraju pare. Od toga će da živi i ja, i ti, i narod, i država koja će da zaradi porez. Da se vratimo na malopređašnju priču. Onog trenutka kada smo mi završili onu studiju, odnosno prezentaciju studiju, mi smo državi pokazali da smo mi izvozna grana. Kako smo pokazali? Pa ja sam rekao, vidite ovako, mi sada imamo vrlo jasnu situaciju. Naša muzika se svira, pušta preko svih svetskih ovih digitalnih servisa i nama ulaze devize. Nama se na račun firme uplati euro i dolar, jel tako? Mi smo postali izvozna grana. Vi dobijate rating. Pogledaj, razmišljajte o tome da imate rating države koji raste zahvaljujući tome jer se to vodi kao izvozna grana odjednom. I sad imate nekoliko miliona evra izvozne grane, zahvaljujući tome ovdje postane neki prosperitet. Onda su se neki dosetili da malo izmeste sve to u nekim državama, a mi svi ovdje plaćamo poreze i doprinose i sve ostalo. Onda su se neki dosetili da malo to izmesle u nekim ovim i onim i to tako prolazi. Znaš, ima si kroz medije, ne pričam ništa na pamet, ima si kroz medije jasnu sliku za nas koji znamo kako funkcioniše, zašto su određeni pevači, zašto su određene firme pozivane od strane tužioca i ovih da objasne odakle keš. Pričam posljednjih 4-5 godina. Ok, te firme su legalne, dokazale su svoju nevinost, to tako kažem, jer uvek postoji mogućnost da to, ali opet kažem, ako bi svi duvali u istu tikvu, što kaže naš narod, bilo bi nam dobro. Pominjemo stalno, kroz ovu priču, stalno pominjemo medije i sad neko ko je s ove strane stalno kaže, a zašto nam ne daju prostora, s druge strane neko ko radi u medijima je opet kao pa nema prostora, ovi slušaju ovo ili ono, ovi hoće ili ovo ili ono i radi se ovako ili onako. Mislim, u krajnjoj liniji jedan od razloga za pokretanje i ove priče je to što smo shvatili da u medijima činjenica današnjim srpskim mesta, ja ne kažemo za rock'n'roll, mislim nije to samo za rock'n'roll, to je za ljude koje stvaraju muziku u ovoj zemlji, nema dovoljno prostora u smislu da sednu i da na neki najnormalniji način pričaju o svojoj muzici, sve se svodi na dobar dan, ja došao, eto album, hvala, doviđenja, vidimo se. Mislim, ko je to u pravu i ko je kriv za to što se misli da rock'n'roll, uslovno rečeno, u najširem smislu te reči, umire i da je negde kao skrajnut i da je statistička greška. Ko je kriv što se to misli? Jesu krivi mediji? Jesmo krivi mi? Ko je kriv? Svi zajedno pomalo, s jedne strane, s druge strane imaš opet tu istu priču koju stalno vrtim u krug, a to je da mediji kao i svako drugi želi pouzdanog partnera preko puta sebe. Ne možeš da kasniš na emisiju, ne možeš da ne dođeš na emisiju, ne možeš da ti je kasno, ne možeš da ti je rano, ne možeš da ti je vikend, ne možeš, prosto mediji žive 24 sata, 365 dana u godini, jel tako? Jest. I ako emisija pada u ponoć, tvoj zadatak je da ti u ponoć budeš na toj emisiji, ako te je pozvao voditelj. Prvo poštuješ njega i on zna da u tebi ima partnera koji je pouzdan i koji će svaki sljedeći put kad god ga bude pozvao da ga ispoštuje, s jedne strane. S druge strane, ako ti nekoga preporučiš tom čovjeku, on zna da si ti pouzdan u tom smislu da će i taj neko doći u tvoju emisiju.
Ja sam godinama radeći sa bendovima morao da ih molim, kao menadžer, da ih molim, da ih budim, da ih vozim, da budem prisutan, da bi bili na emisijama. I da bi ispoštovao te ljude koji nam rade kakav takav posao. Puštaju nam muziku, vrti se spotovi i sve ostalo. I na taj način sam dolazio do rezultata da ti svi moji bendovi budu posle i koncertno uspešni. Jer su bili pouzdani partneri, jer sam ja vodio račun o tome. Svi ostali nisu. Jer urednik kaže, čekaj, ovaj se nije pojavio, skini ga s programa, neću da znam za njega više. Čak su neki moji prijatelji rekli da kao otprilike tu su zato narodnjaci uspeli između ostalog, baš zbog tog profesionalizma negde i odnosu prema medijima. On zna koliko mu je medij važan i on će da uradi sve što je u njegovoj moći da se pojavi makar 3 minuta u jutarnjem programu. Pa ne samo prema medijima, nego prema svim ljudima iz posla. Pa da. Znaš, njega ne zanima ko svira pre njega, ko ne svira pre njega, ko je pojačalo, ko je nije pojačalo, koja mikseta, ko će da svira rajd, ko će da bude u emisiji pored njega i tako dalje. Mi smo imali jednu situaciju vrlo interesantnu, da smo promovisali pre 10 godina 12 Masima Savića. Izdali smo njegova 3 CD-a, ali priča sad o prvom CD-u, znači Vještina. On je čovjek jednostavno rekao, budem rođa išao na sve emisije, ja promoviram svoju glazbu. Šta me briga ko sjedi pored mene u studiju, ne interesira me. I otišao je u jednu emisiju koja isključivo ima estradnu i publiku i sve ostalo. Međutim, mi smo počeli na taj način da dobijemo sve više i više pristalica i sve više i više ljudi je okrenulo se tome, kupilo njegov CD i on je već prve sledeće sezone svirao 2 koncerta u Beogradu u Domu sindikata. Već sledeće godine je svirao Sava centar. I onda je nastavila da raste njegova karijera. I dok god smo mi vodili računa o njegovim toj vrsti promocije koju smo radili, ceo naš tim, to je sve funkcionisalo. Besprekorno. Tako da, problem koji mi ovde imamo tu vrstu nerazumevanja, prodaje, kako se to kaže. I ako ja imam nešto da kažem publici, ja moram da idem u sve emisije koje god žele da me ugoste. Nezavisno od toga. I vidiš, to je jedan od segmenta onoga malo pre priče kako su u Hrvatskoj organizovani. Njega ne zanima ko je pored njega gost. Hoće da dođe da ispromoviše svoju muziku. I da kaže publici ono što treba da kaže. Mi smo se ceo život polarizovali. A šta misliš o onim razmišljanjima tipa tu emisiju apsolutno ne gleda niko ko sluša ovo i ko bi slušao ovo što ja radim. Ajde sad, Masimo je opet negde nekakav pop izvođač, ima ljudi koji su nekako prijemčivi i ne znam ja. Jesi bila nekad na njegovom koncertu? Jesam, mnogo. Kako zvuči njegov band, pop ili rock? Ma dobro kažem, ali opet je negde prijemčivi široj publici. Ima bendova koji su malo više... On u svojoj promociji odaje takvu sliku da bi došli ti ljudi, da bi oni kupili njegovu. Zašto? Pa zato što on na taj način raste, širi se. Ima mogućnosti da sledeći album snimi još kvalitetnije, da uradi veći broj kvalitetnijih spotova, zato što je zaradio novac. Investirao je dalje u sebe. Isto to rade Rolling Stones, isto to radi YouTube, isto to rade svi ostali. Mi smo imali situaciju, došao je pre ne znam koliko godina i jedan menadžer rekao, jesi vidio ovo? Ja kažem, jesam, vidio sam. Pa da li je moguće da je Gwen Stefani u 7 ujutru top našminkana i pa jeste majstore, ali američki televizijski program gleda nekoliko miliona ljudi taj. Ona je došla da proda svoju muziku. Sve zajedno s mažuretkinjama je ušla u studio, dange, napravili su cirkus od toga. I ona je ispričala šta je imala da ispriči, ceo svet je brujao o tome. To je taj PR, to je taj moment promocije sebe. U 7 ujutru. Prema tome... Meni je najinteresantnije s obzirom to da se bavim i PR-om i sad kad pričamo o tome kao u koju emisiju, gde je, šta, gde, kako, interesantno je da, recimo, moj bend je najviše nekih kontra priča imao kada je moj gitarista otišao u jutarnji program RTS-a i to bio neki vikend, recimo. Tako je. Nešto prerano. I mi smo kao, ma dobro, idemo, zato što je to javni servis Evropske Srbije. Treba otići svakako, naravno. Odjedno su ljudi krenuli da, jer smo mi pre toga isto bili kao, ma ko to gleda od naših?
ali gledaju i ti naši, jer su to sve neki ljudi koji su u nekim određenim godinama kada treba da ustanu zbog posla, zbog dece, zbog ovoga, zbog onoga i gledaju te programe. Znači sve ima efekta, pa makar da je jedna osoba videla i da joj se to svidelo što je videla, to već ima smisla. A bit će ih sigurno više od jedne. Pa vidi, nije samo to, ti sad imaš kroz digitalizaciju i kroz ove nove platforme koje se prodaju građanima Srbije, bilo da je jedna ili druga firma koja se bavi time, imaš mogućnost vraćanja programa, ili tako, unazad do 72 sata. I ne vidim razlog zašto ne bi gostovao svuda. Ja da sam muzičar, ja bi gostovao svuda. Vi imate najveće domaće zvezde koje postoje. I Riblja Čorba, i Bajaga, i Van Gogh, i svi ostali, da ih ne nabrajam sada, i U grupa, svi svuda gostuju. Kogod ih je pozvao, svuda su gostovali. Moram da priznam da... Kakav je to animozitet? Koga, čega? Majstore, ajde izađi iz ovog posla. Ti nisi profesionalac. S jedne strane, da, upravo si. S druge strane, ja imam utisak da postoje određene televizije, određene emisije na tim televizijama gde prosto način rada i način prezentovanja bilo čega je takav da bukvalno te maltene sramota da se pojaviš tu, iako znaš da je to gledano, ne govorimo o javnom servisu, ne govorimo o tim nekim normalnim programima svakodnevnim, čak i o činjenici da postoji jako puno voditelja koji nemaju pojma o čemu pričaju, nemaju pojma ko im je došao preko puta, neko im je tamo spremio neka pitanja i to tamo pročito ovako, kogod je u pitanju, Divno. Ali okej, nema veze, ali s druge strane postoje neki mediji gde brate, rock'n'roll, ajmo, znaš šta, mislim, meni bi bilo, evo, ja iskreno kažem, iako je ta televizija o kojoj sam, brate, sad pričala, je vrlo gledana, pogotovo u određenoj populaciji koju pokušavamo da kupimo, ovoj mlađoj populaciji, koju svi pokušavaju nešto da kupe u poslednje vreme, jer kao klinci su sad tu kao, ja iskreno, postoje prosto granice preko koje, jer moja muzika govori jednu stvar, određenom tipu ljudi i određenim ljudima. Ja zaista to, brate, slušaj, da ti objasnim nešto, ne verujem da je ta publika shvatila šta sam ja zapravo htela da kažem svojom pesmom. Pa ti ne znaš koja je njegova publika. Ko njega gleda, evo malo pre si mi rekla da jutarnji program, da si imala predrasudu i ti, da jutarnji program ne gledaju RTS-a ljudi. Isto tako moraš da shvatiš da jedini način ako želiš da pobediš nekoga, moraš da uradiš. Pazi, gledali smo crtani film, čuveni, u kome kaže da ih pobediš, pridružim se. Vidi, ali ti moraš da nađeš način kako ćeš da dođeš do te publike. A način da dođeš do te publike je da potpuno ignorišeš sve ono, ja ti sad opet kažem, u emisiju koje je gostovala Gwen Stefani je bilo gomila nekih drugih stvari koje možda nju ne dotiču u životu. Možda je bio i neki političar koji ne zanima, možda je bio neki, ne znam ja šta, iz nekog drugog pokreta koji njoj ne prija. Ali je ona došla da uradi svoj posao. Jer ona na taj način pokazuje koliko je ona velika. Ali koji sam ja posao uradila ako mene, recimo, taj isti voditelj, brate, priča neke potpuno leve stvari koje nemaju veze s mojom muzikom. To moraš da naučiš, ali to moraš da naučiš, onda kažeš da, jeste, ali i kreneš svoju priču. Ja to možda i znam, ali mnogo muzičara ne zna. Pa vidi, onda nisu za taj posao. Pa, ne bi se ima svetskih zvezda, čak nekih koji prosto... Da li znaš koliko jedna svetska zvezda uloži u sebe pre nego što postane svetska zvezda? Da nauči da priča, da nauči da govori, da nauči da ne priča gluposti. 90% naših muzičara priča gluposti, koje ne može se sluša. Ne može se sluša u medijima, ja ih volim. Najpametniji su oni koji ne idu, a živi muzika. Na kraju. A opet imaš one koje dovedeš, koji su vrlo elokventni i pričaju smisleno, jer su smislili koncept. Znači, jako je važno da smisliš koncept šta ćeš da govoriš u medijima. I da preko puta imaš nekoga ko te smisleno pita, nekad je to jako, koliko god da si, pa znam, ja umem da izokrenem vrlo često priču, umeš ti, umeju neki ljudi, mislim, ja sam sve vremeno, jako mi je bilo smešno, bila sam na gostovanju da najavim nekakav događaj kod, recimo, Ivon Jefali, koja je, mislim, voditelj koji će ispričati sve umesto gosta, otprilike divna je, obožavam je zaista, ali imala je taj neki moment da
ne može praktično da se dođe do reči i da ti ispričaš ono zbog čega si došao s vremena na vreme. Ja sam izašla... Nemam. čak mi je bilo postavljeno, moram da priznam, u tom momentu neko pitanje na koje nisam znala odgovor. Da. Ne zbog sebe, nego zbog organizatora tog događaja. Prosto nisam znala odgovor, a ne bih smela da ne znam. Ja sam se izvukla. Ja sam okrenula priču na neku svoju levu stranu. Pa ti se profesionalno baviš time. O tome ti pričam. Sad, znaš, neko ko se bavi muzikom i kome je bitno da to što izađe muzički iz njega sve bude kako treba. Ja jesam u fazonu da kažem ljudima, ali mora to da izgleda ovako, mora da se upakuje ovako, mora da... I taj vizualni identitet je bitan, i priča je bitna, i sve je bitno. Ali prosto ima ljudi koji nisu prirodno takvi, koji eventualno na bini prikažu najbolje što mogu, imaju fantastičnu harizmu za binu, ali kad su ispred kamere to da se nešto kao priča... Vežba se, sve se vežba. Koliko si filmova odgledala o raznoraznim ljudima i njihovim privatnim pričama koje su pretočene u film, šta su sve morali profesionalno da urade što im nije išlo da bi došli do uspeha. Gomilu filmova, evo danas uključi bilo koji filmski kanal, naći ćeš danas 300 filmova koji se sad u ovom trenutku emituju na raznim portalima i ovim svim platformama gde ćeš da nađeš upravo odgovor na sva ova pitanja. Moraš da budeš neko ko hoće da uspe i kako se dolazi do tog uspeha. Moram da naučim da igram. Ok, nemam dovoljno dobar pokret, ali moram da igram. Bio sam bokser. Rad mojih nogu nije adekvatan da bi ja odgovorio u čuvenim filmovima protivniku koji je mnogo brži i mnogo bolje jer ima rad nogu, pobedit će mu u tome jer sam spor, jer sam lenj. Pa imaš u nekoj trećoj varijanti. Ovo je kuvar, ali da bi došao do svojih zvezdica u kulinarstvu on mora da nauči da pravi i ovaj sos i Znači, to su neke stvari koje ljude nateraju ako žele da postanu profesionalci, da strašno rade na sebi. Znači, mi imamo, ja bi da sviram vikendom, majke ti. Super si. Daj da malo se slikamo zezanje, znaš, jurimo ribe posle. Ma nemoj. Pa to nije industrija, to nije muzika. To je druženje, zabavno. Tako je, lepo. Pa lepo je. Ali ne daš priliku takvima. Evo ti uzmi, ja ti opet kažem, uzmiš katalog multimedije. Mislim, ova emisija se zove Backstage Pass. Jeste, Backstage Pass. U Backstage Passu se dešavaju sve one stvari, ja sam bar naučio, ja sam toliko puta bio u tim raznoraznim backstage-evima, velikim, svetskim, upoznao sam jako velike svetske zvezde. Kako izgleda svetski backstage? Izgleda kao da je profesionalno. Kao da je on kod kuće. Znači, taj čovjek koji je došao na gig, on mora da se osjeća u tom svog backstage-u kao da je u svojoj dnevnoj sobi. I ti kao organizator moraš da poštuješ tu njegovu privatnost. Kuc na vrata, dobar dan, izvinite, mogu ja da uđem? Ne kuc menadžeru i tour menadžeru i onda tek njemu. Tako je. Da. Kuc na vrata da bi ja ušao u njegovu dnevnu sobu. Jer taj dan, taj prostor u kome je njegov backstage je njegova privatnost. Tu mu je kafe aparat, tu mu je klopa, tu mu je piće, tu su mu grickalice, šta god mu treba, sve ono, jer on po rajderu pošalje, je li tako? Da, mi se smemo tim rajderima, kao to je zanimljivo za tabloide. Mislim, to je negde najnormalnija stvar na svetu. A nije nego su ga tabloidi, kako ti kažem, devastirali. Počeli su da, tražio je ovo i tražio ono. Pa neka je tražio. Vidi, čovjek traži nešto što je njemu prirodno okruženje. On to ima kod svoje kuće, u svom frižideru, sad je krenuo na turneju, hoću da imam svaki dan to. U ovom gradu hoću da imam Coca-Cola, u ovom ću da imam Pepsi-Cola, u ovom ću da imam Mirindu, i sad ovo sad izgleda kao reklama za neka pića, ali nisu. Tražimo sponzora. Ne tražimo sponzora. Ali kad smo već kod toga, evo ti, ajmo sad da se vratimo na tu temu. Zašto ti veliki sponzori velikih svetskih eventa nisu sponzori ni jednog ovdašnjeg eventa? Ili pojedinca? Nemaju profesionalce pored sebe. Ne mogu da veruju, zato što napravili su deal, ovi su ih ispalili. Znaš, imali smo pres konferenciju pre mnogo godina gde je jedan od tih velikih svetskih brendova bio rešen da na ex-jugoslovenskoj turneji jednog velikog ex-jugoslovenskog benda bude sponsor. Ja se pojavio čovjek iz tog benda i izreklamirao drugi brend. Ovi naravno poludeli i raskinuli ugovor. Imaš banku koja je htela da investira u neki opet treći event, gde je ovaj izašao i rekao kako ovaj njihov član benda pijan, drogiran, ovi rekli pijan, mi smo banka, cepaj ovaj ugovor. Ja.
mora da se postupa u odnosu na sve ostale onako kako se postupa u svetu ako želimo uspeh. A ja mislim da imamo potencijal, ja mislim da jako puno naših ljudi ovde ima talenat, veliki talenat, ali ne umeju da ga iskoriste. Naprave jednu pesmu, jedan hit, malo se zavrte na radiju, već ih prepoznaju po gradu, hej, gde si, ćao, i ode sve u reality. Nema... Nije se etablirao do kraja. Sad tu je nekako, čini se korak ovaka 22, otprilike. Mi pričamo ovo, pričaju ovo, a sve se svodi na sličnu stvar. Muzičari optužuju ljude koji su iznad i koji treba da im organizuju neke stvari, da su oni krivi zato što ovi ne mogu da funkcionišu. Muzičari optužuju, ne znam, medije da nemaju dovoljno prostora, mediji s druge strane imaju svoju logiku, izdavači, odnosno diskografi imaju svoju logiku i sve to sad mora negde da se prelomi to. Znaš, ja pokušavam sve vreme da nađem taj moment gde ćemo mi, na koji ćemo način da spojimo to i kakav je način da se dođe do toga da prosto muzičari, mediji i ne znam, diskografi, svi ti ljudi koji su umešani u taj sistem, koji su deo tog sistema i moraju da budu deo tog sistema, kako oni da se zapravo sklope u taj sistem? Gde kreće to? Mislim, ili krenulo je, ali ne ide još uvek dovoljno brzo. Recimo, kako za koga, vidi, kako za koga? Evo, ja ću opet da se vratim na neke izvođače s kojima mi radimo. Imaš njih koji su jako zadovoljni zato što su ušli u taj sistem tih postulata posla koji postoje. I nije izostao uspeh. Imaš oni koji nisu teli da 100% priklone se tome pa su napravili poluuspeh. I imaš oni koji su solirali, u okviru našeg sistema su solirali, koji smo mi pustili. Oni su poluzadovoljni, nezadovoljni, pa su došli i rekli, znaš, mi bi sledeći album sami. Ja kažem, super, odlično. Ajmo. Mene to raduje, kako ti kažem. Zašto? Ne možeš da uložeš energiju u nešto. Pa ne, nego, kako ti kažem, sve to dođe posle u situaciju, milion puta sam došao u situaciju da mi i muzičari i organizatori koncerata i kolege, diskografi i publisheri kažu, znaš da si bio u pravu sve što si pričao pre par godina. Gde bi nam bio kraj da smo te tad poslušali? Ja kažem, ljudi, nisam ja to, ja sam vam preno ono kako jeste to na zapadu, nisam ja izmislio toplu vodu. Ja sam učio od najboljih majstora ovaj posao. I zato jesam tu gde jesam. Imam svoju malu skromnu kuću, imam svoj mali skromni biznis, ne mešam se, ne talasam, ne zadirem vam u vaše velike. Zašto? Pa ne mogu da se borim s vama. Zašto? Pa vi imate sponzore medijske kuće. Ja da imam medijsku kuću sponzora, da bi mi kraj bio. A opet, imam mnogo veći uspeh od svih njih u izdanjima, u broju prodatih primjeraka, jer smo radili onako kako treba da se radi posao. Svi su zadovoljni. I kogod je nezadovoljan u nekoj situaciji, napustio je firmu, posle nekog vremena dođe i kaže, ipak je ono bilo pravo što smo radili. Da, moram da priznam da sam čula par nekih komentara od ljudi sa strane da im nije jasno baš po kojoj logici, recimo, biraš bendove, odnosno izvođače koje ćeš objaviti. I jeste to malo, mislim, meni posle godinu dana nekog rada tu jeste jasno, ali ljudima se sad neko, a što je on sad to? Mislim, ko je ovo, a zašto ovo, a zašto ono? Za neke im je jasno, naravno, to su neka imena koje imaju smisla, zaista. Ali postoje tu neki ljudi koji su nešto bili poznati pre, ne znam ja koliko, ili su negde poznati tamo, ili ali ti imaš logiku. I po kojoj logici je ti, koja je to logika u kojem ti dolaziš do izvođača s kojima ćeš potpisati ugovor? Mnogo malo ljudi zna da sam ja ipak pismen muzički, da sam završio muzičku školu za klavir, išao u muzičku školu za klavir, nižu muzičku, i da sam posle pisao solo pevanje. I da imam apsolutni sluh. Hoćeš da nam otpevaš? Ne, neću da nam otpevam ništa. Tako da sam u toj celoj priči mogu da prepoznam šta je dobro i šta nije, šta je kvalitetno i šta nije kvalitetno, šta je muzički pismeno i šta nije pismeno. To je jedan od parametara od kojim odlučujem, a drugi parametar je da ti ljudi hoće da slušaju ono što im se kaže da treba da se uradi i uglavnom svi su uradili neki posao s nama i zadovoljni su. Jer opet uvukli smo ih u ceo krug svega toga što mi radimo. Nismo ih uvukli samo u jedan segment. Jer naš core biznis poslednjih recimo 10 godina je publishing, autorska prava. I tu smo prilično dominantni na tržištu. I kroz taj vid smo im pokazali da
zarađuju jedan deo novca. Drugi deo novca zarađuju kroz srodna prava, izvođačka prava. Treći segment je prodaja diskova. Četvrti segment je digitalna prodaja. Peti segment je monetizacija YouTube-a. Šesti segment je koncertna aktivnost, odnosno PR, promocija i sve ono što doprinosi svemu tome. Drugo, plasirali smo ih u medije i to određene medije smo ih plasirali za koje smo mi smatrali da oni treba da budu prisutni na njima. Nismo ih dali svima. Dali smo neku vrstu ekskluziviteta i pravimo neku novu platformu za budućnost. Kogod je izdržao prvi krug i napravili smo drugi i treći i četvrti, on zna o čemu pričamo. Sad kad imamo od sinhronizacije kojima radimo, znači taj publishing i autorska prava, novac dolazi iz 5-6 izvora njima. Nisu to veliki novci, ali kad se skupi na nekom godišnjem nivou, pristojna platica. Nisu više ostavljeni sami za sebe, nisu na tržištu onako kao svi ostali freelanceri. Zašto? Pa ipak neko vodi računa o njima. Uostalom, znaš koliko smo ti i ja sati i sati sedeli, pričali, pisali, organizovali taj PR, promociju i sve ostalo. A zamisli sad ja koji treba se bavim dodatno i proizvodnjom i distribucijom i administracijom i digitalijom i svim ostalim stvarima, nemam vremena za sve. Zato biram ljude za koje znam da nećemo imati problema i s kojima, ako i treba da se raziđemo, ćemo se razići normalno. Dobar dan, nama ne ide, ja kažem ne ide. I vrlo je bitno da izvođači shvate, a čini mi se nekako kroz rad sa raznoraznim izvođačima, da jako malo onih koji shvataju koliko oni sami moraju da rade ne samo na tom svom proizvodu, nego na svemu onome što ide. I imam utisak, dođu u diskografsku kuću, kažu, evo ti muzika, sad ti uradi. Pa nisam dobio šta sam hteo. A šta si hteo? Hteo si da neko drugi umesto tebe promoviše tvoju muziku. Ajmo jednu definiciju svetsku, šta su koncerti? Šta predstavljaju koncerti? Koncerti predstavljaju promociju aktualnog izdanja. I onda kad dođe bend ovde u Srbiju i odsvira najnoviji album i odsvira 2 hita na bis, svi kažu, što nije svirao The Best Of. A zato što on promoviše te godine to izdanje. Njegov cilj je da tebi proda svoju novu muziku. Možda se ni njemu ne sviđaju sve pesme s novog izdanja. To je zajedno u paketu napravljeno sa svima. Sa autorom muzike, sa tekstopiscem, sa aranžerom, sa producentom u studiju, sa snimateljem, sa muzičarima koji su svirali na tome, koji nisu standardni deo postave benda, sa A&R-om, sa publisherom, sa diskografom, sa menadžerom, sa PR menadžerom, znači sad vam nabrajam sve, sa ljudima iz agencija koje se bave ozvučavanjem, sa ljudima koji se bave rasvetom, sa ljudima koji se bave osmišljavanjem entertainment programa. Da bi to vi dobili kao sadržaj jer vi to kupujete kao promoter. Kad plaćaš, ti plaćaš sve ovo. To je industrija, to je sistem. Ja znam Peru, Miku, Lazu, onoga, organizator, sad ćemo mi, idemo, uzmi gitaru, pa. Isto što da si izašao na plažu i odsvirao. Jeste, ali hoću da kažem da je muzičar, čak i muzičar koji nema ceo tim, negde mora da shvati da je on sam, najviše odgovoran za to kako će to izgleda negde. Čini mi se, na kraju krajeva, jer ne možeš ti meni da dođeš da kažeš, treba da, ne znam, da se lepo našminkaš kad odeš na gostovanje. Ja moram da znam da treba da se lepo našminkam kad odem na gostovanje i da budem odgovorni da ovo i ono. Ja sam ta koja, prvo i osnovno, ja ću svoj proizvod najbolje da izreklamiram. Ne PR menadžer, on može da me odvede u neku emisiju, ali ja sam ta koja će svoj proizvod da promoviše. I to mi se čini da ljudima nije jasno, da muzičarima nije jasno. Nekako sve neko da uradi umesto mene, što ja sad moram. Pa vidi, kažem ti opet. I svojim odnosom prema medijima i svojim odnosom prema samom sebi i svom radu, svaki muzičar mora negde da dokaže i da se potrudi, da ozbiljno zajedno sa izdavačem, odnosno diskografom i sa ljudima koji su oko njega napravi svoj proizvod onim što treba da bude. Nije, jako je važno da ljudi odluče šta hoće. Hoću da budem koncertni majstor, ili ću da budem studijski muzičar, ili ću da budem svirač u kafani. Sve je to pošten posao. A samo mora da znaš šta hoćeš.
A ja ne poznajem ni jednog muzičara koji je radio, a da nešto nije napravio i uradio od svog života. A poznajem gomilu njih koji mi svi tapšu po ramenu. Evo, ušli smo u prostoriju. Vrh događaja. Ušli smo u prostoriju. I? Jeste snimili nešto? Daj da čujem. Ma ne, sad ćemo. Evo, vežbamo. Vežbamo. Ja sam godinama spominjao to da jedno 300 bendova godišnje svi me spopadnu dok sam radio kao koncertni promoter i menadžer. Evo nas vežbamo, sad ćemo. Pa šta ću ja s vama? Super. Daj mi šta ste uradili. Ja prodajem proizvod. Ja sam imao kao menadžer taj element da mora se snimi album, mora da se urade 2-3 spota, mora da se promovišu, moramo da gostujemo na radio televizijama, moramo to sve, moramo da odštampamo plakate, ulaznice, video spotove, da umnožimo, da pošaljemo radio televizijskim stanicama, da zajedno s diskografskom kućom napravim ceo paket svega toga, da diskografska kuća odradi tehnički deo posla, jer diskografska kuća je servis. Ona treba da odradi tehnički deo posla. A sve ostalo sam pakovao ja sa bendom. Ja sam bio i PR menadžer, ja sam bio i tour menadžer, ja sam bio i koncertni menadžer, ja sam bio i menadžer, ja sam bio i A&R, sve sam bio to. I ja sam gurao kroz, pa nisam znao da se to tako zove, dok, kažem ti, nisam otišao u London i naučio u školama sve to, koja funkcija i šta se sad dešava. Evo, mi smo pre neki dan imali jednu veliku globalnu konferenciju, digitalnu, odnosno Zoom konferenciju, gde je Universal Music imao ne znam koliko, Universal Music Publishing imao ne znam koliko A&R-ova onako poređenu sličice, gde su slušali predavanje glavnih ljudi iz Universal Music Publishinga. To je biznis, to je nauka kao i svaka druga nauka. Ljudi rade, razmenjuju iskustva, šta se radi, ko je kako uspeo, jasno prikazane forme. To kod nas radi estrada. Ja mislim da bi 90% rockera se iznenadilo kako funkcioniše grand produkcije. Potpuno nemaju ideju kako to funkcioniše, a sve besprekorno funkcioniše. I sve se svodi na to da u suštini koliko god mi se trudili da garaža, brate, garaža je bitna i bitno je da jeste to, bitno je da imaš svoj stav i bitno je da neke stvari prosto radiš iskreno i na svoj način sa stavom, ali s druge strane kad je posao u pitanju negde treba o profesionalizmu nekad i od nekih narodnjaka učiti nešto. Pa vidi, oni su ljudi rešili da uspe i neko im je, nisu ni oni znali sve ovo. I 90% njih ne zna ovo. Ali znaju da kad im pozove neki menadžer i kaže da treba da se uradi to i to, on ide i uradi to i to. Gostuje, ide na gostovanje, radi ovo, photoshooting, sve. I kod njih nije idealno. Ali opet ljudi rade neki posao. I onda se dolazi do toga da mi imamo s jedne strane amaterizam, imamo nešto i imamo neki kao poluprofesionalizam. I tamo vladaju neki standardi koje bi ja menjao, koje nemaju veze sa svetskim standardima. Ali opet moram da kažem da publika, odnosno ljudi u Srbiji dalje više para troše na pop rock, zabavnu muziku, na rock and roll. To mogu da dokažem i kroz našu prodaju. Znamo šta prodajemo u našim prodavnicama. Ne kažem da ne troše novac na ovo, da se ne razumemo, ali mislim da ta estrada je odavno shvatila da je njihov primat negde u inostranstvu kod neke dijaspore koja žudi za tim, ima strašnu potrebu da kada neko od njih dođe tamo čuje te pesme i daleko od toga da to treba osuđivati. Mislim da je to isto jako dobro što postoji i da je to isto deo naše kulture ili kako god hoćete. Ono što je važna stvar je da ovde mediji to ne prikazuju na pravi način. Taj primat pop rock i zabavne muzike u odnosu na to, zašto je to tako, postoji niz elemenata koje smo mi danas pokušali da saopštimo i prikažemo. Nismo uspeli sve, ali uspećemo. Tako je, ali mislim da je jako važno da ako hoćete da uspete, morate da radite na sebi. To morate da radite ozbiljno, da se priklonite nekim profesionalcima i da uđete u krug o kome danas sve vreme pričamo. Znači, soliranje je past tense, nema soliranja, pogotovo 2021. gde ćemo mi svi sada sa svim ovim ostalim činiocima kad se otvore
mogućnost svirki i ostalo da guramo naše izvođače, a šta ćete vi da radite, ne znam. Koji ste samostalni. Znači, prosto moraš da shvatiš da samo sistem donosi određenu vrednost. Postoje ekstremni slučajevi i u svetu ali su jako retki gde ljudi samostalno uspeju da naprave nešto. Znači, dve bitne stvari smo zaključili danas, a to je da morate da uđete u sistem i da profesionalno radite na sebi i da radite na sebi za početak i kao muzičari i bilo čime da se bavite u muzičkoj industriji i generalno, čini mi se. I zaključili smo ono što je meni nekako drago, da rock'n'roll nije mrtav. Nije i neće biti. Naravno. Rođo, hvala ti puno što si bio, kao, jako znam da ti je bilo teško da dođeš, daleko si, daleko je kancelarija, pa vidjet ćemo se kroz nekoliko meseci možda ponovo. Biće sigurno nekih aktualnih tema o kojima, pa da vidimo, možda smo napredovali. Evo, za 6 meseci ponovo snimamo emisiju, da vidimo da li smo napredovali kao sistem. Ovo je bio Rodoljub Stojanović, a ovo je Belgrade Backstage Pass.